mnogo dobar ritam. Da! Devojke, imam sjajnu ideju za pesmu. Kreni, Kylie. Disko kugla je spremna da snima. Dobro jutro, devojke. Bravo, Maksim! Danas ćete premijerno izvesti svoj novi singl u, molim tuš, Sidneju u Australiji. Srećno i zapamtite, klonite se nevolje. Obećamo, Maksim! Konačno ćemo novu pesmu pevati u javnosti! O, zaboravila sam ideju za novu pesmu. K3. Teenage pop stars going round the world. If you are ready for adventure, Kay, Kim, and Kylie are your go-to girls. You've never seen such singers and dancers. 1, 2, 3, hooray for K3. Everybody come sing along with me. Turn the music on K3. Velika pljačka! X, jel možemo malo da stanemo da fotografišemo? Užas, gledaj tu pozadinu. Mixtape naše suparnice. Ja u stvari volim mixtape. Šteta što ne znaju da pevaju. Vidi ovaj aboriđinski crtež. Dobro izgleda, jel da? Hej, to mi dade ideju za novu pesmu. Nekoliko super napetih sekundi kasnije. Gde je disko kugla? Nemam pojma. X, da nije ukradena. Nisam detektovao uljeze. Nije bilo provale. Da razmislim. Disko kugla ima uređaj za praćenje, možda. Disko kugla ide u Sidnej. To je suludo! Sve naše super tajne nove pesme su u njoj! Idi levo. Desno. Bravo. Ne, idi levo. Tamo! Prati onaj skuter! To je Bob! I ima telefon. On je krivac. Hakovao je disko kuglu. Taj Nitkov krade mi najbolje ideje za pesme. Brzo. Naterat ću ga da pojede sve svoje preparate za kosu. Zaključeno. X, jesi li dobro? Profesorica. To ti je škrinja sa blagom. Polako s tim. To je neutronski dezintegrator, stvarčica sa starog posla. Je li ovo neka raketa? Ja sam, ovde sam. Kod mene je disko kugla sa svim njihovim novim pesmama i tajnim idejama. Imam što nam treba. Dakle, koliko? Bob prodaje naše pesme. Tu smo za 20 minuta. Ti ćeš biti bogat, a mi ćemo biti zvezde. Mixtape! Bez disko kugle nemamo dokaza da su to naše pesme. Oni će ih snimiti, bam, kraj igre. Ej, to mi dade ideju za jednu tužnu pesmu. Ali ne mogu da je snimim. Čuvat ću je ovde u super bezbednom sefu. Ko je faca? I kakav je plan? Idem ja, za čas se vraćam. A mi? To je naš album, idemo i mi. Dobro, ali ništa opasno. Kim, Kate i ja idemo u nuda. Cool. A šta ću ja? Odvraćaj pažnju Bobu. Čekaj, to ću ja. Halo, Bobe.
Kylie, divno iznenađenje. Bobe, u Sidneju sam, mnogo bih voljela da te vidim. Totalno te razumem. Strava je biti blizu mene. A, je li možeš da mi otvoriš? Poslaću specijalni lift. Nađemo se na krovu. Biće tako romantično. Bob je naseo, tu pander. Jedan, dva, tri. X, nije li ova zgrada malo visoka? Zagrevanje i stezanje, zagrevanje i stezanje. 1, 2. Ode gluteus. Što si zgodan, Bobe. Kakva divna kosa. Znam, uspeh mi dobro stoji. A, Bobe, prestani. Kylie, ne mogu. Čak i na ovoj visini ne možeš umaći Bobovom šarmu. To je nemoguće. Ja, čoveče, što boli, treba mi kubka. Još samo malo. Još malo na dnu! Užasan si trener! Hej, Bobe, hajde da vidimo konferencijski centar. Zvuči uzbudljivo. Očigledno, pošto ću ja biti s tobom. Da nije malo preterala? Ljubav, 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 ljubav! Ljubav! Kamere su deaktivirane. Pazi! Ako neki pipneš, začuće se alarm. Hajde! Bravo, Kim! Podsjeti me to na nešto. Izgleda da... Znala sam! Neki rastavljeni kengur! Da, aboriđinski crtež na posteru mixtape. Uspele smo! Javit ću Kylie. Kakva je to buka? Ništa. To mi dade ideju za novu pesmu. Bolje da pričamo o meni. Ja sam mnogo zanimljiviji. Kylie? Ideš neku? Kuda ćete vi sa našom disko kuglom? Jel jeste udarile glavu? To je naša disko kugla. Hej! Zajedno! Svuda! Uvek! I zauvek! There's a place where you can go. Everybody knows your name and wears a great big summer smile. Turn the music way up loud. Everybody's glad you came to stay and hang out for a while. Everybody's got their
Dođi kod tate, Rudničiću zlatni. Najgore ste. Nemate nove pesme, pa. Hoćete da kradete naše? Pa nekako nikako da dobijem inspiraciju. Potražite ideje oko sebe. Naprimer Bob. Bob? Sladak je, ali pun mana. Napišite pesmu o njemu. Ja već imam naslov. Blebetavi Bob. Pa, molim? Strava. Blebetavi Bob se lako pamti. Ja? Da blebećem? Svaka čast, devojke. Sjajan plan, Bobe. Idemo da napišemo Blebetavi Bob. Ne, nemojte. Neću da mi se ceo svet smeje. Blebetavi Bob, on se pravi da je faca. Bob samo blebeće, une se zbaca. Voli samo svoju kosu. Blebetavi Bob! Ova avantura mi je dala ideju za pesmu. Ne, Kylie, posle koncerta.